Ne odustaje od sudskog spora. Elma Sinanović vratila se posle duže medijske pauze na scenu i snimila novu pesmu. Pevačica je podnela krivičnu prijavu protiv direktora Granda Saše Popovića za krađu krivičnog dela utaje poreza u njenom slučaju, a tvrdi da ne želi da odustane od sudskog postupka. Trajeće to još dugo, ne odustajem, smatram da pravda treba da bude zadovoljena. Šta ću postići i koliko ne mogu to da znam. Ono što je do mene, potrudit ću se da dođe na svoje. Primetila sam da je i nekoliko kolega podiglo tužbe protiv njega, tako da sam u ovom slučaju povukla nogu, tvrdi Elma i dodaje. Ima toliko nepravde na estradi, ali jedinu mi je naneo Saša Popović. Izdala sam 3 albuma za njegovu produkcijsku kuću, ni dinara dobila nisam. Sa digitalne platforme mi je sve oteo, kao biznismenu mu se divim, a kao čovjeku mi se gadi, rekla je ona.